Koliko dao? 10 miliona dolara je dao ovaj Portland. Sad prošle nedelje 10 miliona dolara je dao Portland, znači imao 48 miliona dolara. 10 miliona dolara je na 2 godine potpisao ugovor sa ovim Chambersom. Pa da. A platio Ajovi. Platio Ajovi celokupan ugovor 10 miliona dolara. Za taj najbolje krilo na univerzitetu u Americi. To je možda bolje i ovo, pa vidjet ćemo ovo, da li je bolje od Jokića. Za 2 miliona dolara. Oni se nadaju da uzmu 2 miliona dolara.